ti si uzao pesmu Devitovu koja nije, koju on peva u okvirima onoga kako on može da peva i ti si je napravio potpuno svojom pesmom. Znači, ovo je sad tvoja pesma, nema veze sa onim što on peva. Ja jako volim tvoju farbu, tvoje ukrase. Lomila me svaka čaša vina, lomila me žene prelepe, a ja svima deruinat, kad bi da me promene, samo moja la familia mert, o meni zna sve, neću nikome da priznam.